Noćas mi se nigda ne ide. Dobila odgovor ne i odlučila sam da je najbolje da krenem sama. Mnogo radim i muzika me svaki sat, minut i sekund inspiriše. Dešava mi se čak i da sanjam pesme. Koje te znam već godinama. Vola bi sa Devitom jako da radim pesmu. Cigarine sviraj sviraj od Silvane Armelović. Tako da Devito javi se. Javi se. Ali sam čak imala prilike da bude ugovor i 80-20 da je moje 80. Ali nisam pristala na to. Zašto? Zato što je bolje 100 nego 80. To je moja najveća supermoć. Pre 2,5 godine pojavila se tako što izbacila album Bipolar. Odmah je stekla poštovanje mnogih jer je jasno kako to zvuči kada neko ume da peva i zna da napravi pravu muzičku priču. Da li sam u pravu kada kažem da je njena muzička vizija jasna, da ona zna ko je i kuda ide kada je muzika u pitanju, odgovorit će mi baš ona u današnjoj emisiji. I evo je opet na muzičkom nebu, hvala Bogu, i evo je opet kod mene, dakle na moju veliku sreću, Kalida. Dobrodošla. Bolje te našla. Što je smiješno? Sve si upravo što si rekla. To sam samo htjela da kažem. Dobro, nas dve se baš dobro poznajemo i voljela bih da je vi upoznate ko do sada nije imao priliku da te primete na tom muzičkom nebu, ali ajde, nećemo mnogo ti i ja o prošlom životu, ćemo tako da ga nazovemo. Da. Ali hoćemo, malo. Hoćemo, ali nećemo. Šalim se, hoćemo. Dobro, Amanet je nešto što je izašlo totalno u samostalnoj produkciji, tvojoj produkciji. Mnogi čujem, kažu u poslednje vreme, a Kali je producentkinja. Da, to ljudi mene su počeli da vezuju, da sam samo producent, a to je meni usputno samo što sam naučila da radim u studiju, to jest kad sam još i radila u studiju. Uh-huh. Ali mi je svakako bilo plus za sada trenutno što radim, sebi pesme, naravno uz asistenciju, ali ne znam, ja sam pevačica i to mi je main job što radim. Ti si muzički obrazovana, ti se u muziku razumeš, muziku voliš, sreće pa nisu shvatili da si se bavila kratko i isučavala DJing. Volim to i dalje. Onda bi bila i DJica. To mi nije uopšte, meni to zapravo me baš dobro i voza. Ovako sad kad bi poređala kao šta najviše volim da radim, to je definitivno pevanje kao broj jedan, zatim DJing i onda tek produkcija. Sjajno pevaš. Kada je trenutna muzička prilika u Srbiji, u novom ruhu, u novoj produkciji, negde, opet ću podsjetiti na Bipolar album. Pričali smo ti i ja i puštit ćemo neke numere za koje i ti i ja smatramo da su ostali hitovi. Da. Dakle, kada si se pojavila u tim pesmama, tom albumu, nije bilo popularno da postoji ta muzička forma i muzički oblik koji poznajemo, strofa, refren, ti si to donela. I donela si nešto što tad niko nije radio, to su albumi. Albumi su tek sad zaživeli od skoro, yes. Ponovo. Yes, a ti se pojavljaš sa hit singlom. Pa ja uvek volim da kontriram. Uvek volim da kontriram i uvek sam joj voljela da kontriram, ali mislim da će biti još prostora da radim još album. I evo opet Amanet, opet forma, refren, strofa, like. Ovo je malo oriental priča. Jeste, moj omiljeni vibe, to jest pravac. Probala si sa Mašalah? Da, i meni se iskreno najviše to i svidelo od svih pesama koje sam radila. Nekako ljudi mene konstantno vezuju samo kao crna magija, radi taj vibe, to ti najbolji vibe. Jeste, dobar mi je taj vibe, ali više volim orientalno i privatno ovako slušam dosta orientalnu muziku, tako da mislim da ću tim žanrom da i nastavim da se bavim. Koja bi najviša oktava bila koju bi mogla da otpevaš, Amanet? Just me say, nigde ne ide. Koliko možeš visoko da pevaš? U srednjoj školi dok sam bila još, mislim da sam najniže mogla pevam do H malog, čini mi se, a gore sam mogla pevam do nekog F3 fazon. Amanet ima malo prizvuk orientalnih lestvica, dakle, prvo me zanima odakle inspiracija za cover. Inspiraciju za cover sam pronašla u slici Rađanje Venere od Botticellija. I jeste mi bilo izazov da uradim to, s obzirom da je polunaga slika i dosta mi je bilo banovano sa TikToka, to kao behind the scenes, to inače sam zaboravila kažem da dosta mi je banovano bilo, taman okačim kao je ono restrikt, kako se već kaže, onda objavim sljedeći neki snimak, ne može isto sliku, nema šanse. Uh-huh. E sad, ovaj Amanet je nešto što zvuči kao dijasporski banger. Jeste. Jel da? Jeste.
Pa jel te zovu sad iz dijaspore da nastupiš? Pa zovu me za sad još slabo, jer sam tek krenula ponovo. Ponovo sam upala u centrifugu pevanja, ali imam za sada prvi nastup će biti u Parizu 18. maja sa Editom i Tanjom Savić. Opa. Tako da u klubu Prestiž, tako da jedva čekam to. Mm-hmm. Baš sam se obradovala to kad je kao Pariz prvo mjesto gdje će pevam. Ali sad kada si opet došla na muzičku scenu, ovo je nešto što zapravo ima prizvuk narodnjački. E sad, da li si željela tako da se predstaviš? Apsolutno da. Mm-hmm. Apsolutno da, jer hoću da radim neki miks naše kao nenarodnog, ne folk, nešto između, ali da je orientalno. Mm-hmm. Znači kao da je ono bliski istok vibe, samo naše. A muzički, dosta njih komentariše da im je pesma već poznata, da su negdje već čuli, ali zapravo ti si neko ko je dosta naslušan arapske svega muzike, i svačega. A arapska muzika, odnosno Persija i sve što je došlo odatle, da, kroz vekove i vekove, to je standard muzički. Yes. To tako zvuči. Pa mislim, realno, toliko sad ima sličnih pesama, ne samo što se tiče konkretno ove, nego, mislim, baš dosta ima pesama koje su onako maltene identične. A šta slušaš kad je orientalna muzika? Daj nam neki hint. Slušam pevačicu koja se zove Nancy Iram. Mm-hmm. Nju baš dosta slušam i od nje imam baš veliku inspiraciju, onako skoro, dobro, baš ne znam je sve pesme, ali dosta je pesama znam i za Mašalah mi je također ona bila inspiracija, tako da nju volim da slušam. Mm-hmm. Ali, na primjer, na Spotify kad je slušam, pa mi kao krene nakon toga druge pesme koje nisu od nje, ono, sačuvam i onda krenem da slušam tog izvođača. Da li si još nekada bila muzički banovana? Da se sećaš? Ne. Ne da ja znam. Bila si u nekim takmičenjima? Mislim, biti peti u finalu je stvarno, bukvalno mi je bilo kao da sam prvo mjesto, s obzirom da sam s 11 godina tamo bila. Edith Piaf. I to sam na sluh učila pesme. Znači, to je strašno bilo. To pola teksta ne valja, ali to nije bitno. Šalim se, ne. Mislim da je stvarno jako hrabro od deteta od 11 godina da to uradi. Pa kako si došla do ideje? Pa prijavila sam se roditeljima iza leđa. Jako sam žela. Sam htjela da stanem na scenu i to je ono što i dan danas me iskreno najviše i radi. Da stanem na scenu i da pevam. Šta se dešava sad kad si izbacila Amanet? Kakve su reakcije s obzirom da si zabranila komentarisanje na kanalu? Desilo se to da sam, s obzirom da radim sve sama, mm-hmm, i naravno sam sve radila, što se kaže, u posljednji moment preko distribucije koje sam radila, mi je ona je također izbacila na YouTube kao ta distribucija. Mm-hmm. Moj kanal, ja sam izbacila i imalo, dostupni su bili komentari, ali sam ja taj video privremeno samo uklonila da bi se ovaj više istakao. To je dosta zbunjujuće kod tebe. Da, to i kada si izbacila prvi album, iako si bila pri Balkanton gengu, crew, kako god, opet si imala svoj, uspjela se izboriš za svoj kanal. Da. I sad kad izaš u taj Amanet, ja gledam, čekam na nekom drugom kanalu, pa gledam zašto ima malo pregleda, šta se dešava. Šta si radila? Što si ne zbunila toliko? Pa nisam htjela, s obzirom da prvi put sve sama radim, mora da se zbuni neko. Aha, okay. Tako da morala sam da se zbunim, izvinjavam se, ali sve je na kraju dobro prošlo. Ali na nekom od tih snimaka su komentari onesposobljeni. Evo ga. Pa tu, zato što je to preko distribucije. Aha. I tu nema komentara, ne znam zašto, ja bih volao da su komentari dozvoljeni. I piše 20 na trendingu. Sad sam spala, ali mislim, ekstra za 3 nedelje stoji već u trendingu, tako da ja sam prezadovoljna. Ljudi, bolje nije moglo. Hvala vam svima. Da, meni je drago da se ti čuješ i drago mi je, kao što sam rekla, da si se vratila. Koja je želja, neke šire priče o tebi, opet ćemo ih vratiti na onaj tvoj moj razgovor od pre 2 godine. Možda je bilo i malo više. Pa tek kad sam izbacila, mislim da je bilo, pa kad sam izbacila ceo, tad sam došla posle toga kod tebe. Malo ću da te prošetam kroz muzičku scenu, aktualnu. Reci mi, šta fali današnjoj muzičkoj sceni kod nas? Pevača. Kad to kažeš, misliš na? Mislim na ozbiljne pevače. Mislim da previše ima, da se scena nekako prezasitila istim stvarima i mislim da nam više pevača fali u smislu previše ima repera, trepera, kako to već da nazovem, i to je već onako, mislim da to treba da se menja.
fali nam kvalitetnih pevača, recimo kao Zorija, na primjer. I ti si se okušala u trepu i dobro ti ide, ali da. Si rekla da nećeš više. Nisam to iskreno nikad ni želao. Drill pogotovo, to nikad nisam želao. Ali zvučiš savršeno. Znam, ali to nisam ja nikako. Niti slušam tu vrstu muzike, niti me to kao interesuje ta vrsta muzike. Ovo što radim i Crna magija i Amanet i Mašala su moj vibe. I time želim da nastavim da se bavim. Zašto to nije bilo, na primjer, na takmičenju za pesmu za Euroviziju? Trebala sam da idem, ali kao što i dan danas radim, sve radim u posljednji moment. Sve radim u posljednji moment i nadam se da će to da se promeni. Hoće sigurno. Trebalo mi je dosta vremena uopšte da se vratim u normalu s obzirom da sam pauzu baš dugo napravila. Jesi li pomislila da odustaneš tad kad je Nikad. Bila pauza? Nikad. A bila si tužna što nema muzike, nesrećna? Ili koja je to emocija? Moje muzike zastupno? Što nema. Da, tvoje muzike. Pa, naravno da sam bila tužna, ali me nije sprečilo da radim na tome da se pojavi ponovo. Nije mi bilo svejedno, ali nisam nikad imala želju da odustanem od ovoga, jer sam ovo ja i ovo najviše na svetu volim da radim. Pojavila se neka fotkica kod Cyphera, ti i on. Tako je. Šta to znači? Uradili smo duet, uradili smo i spot, to treba da izađe za njegov album. Koji će uskoro da izađe, ne znam tačno datum koji je, ali pesma je onako letnja, lepa i baš su nam se glasovi onako lepo složili. Čekaj, ali ima orientalnog prizvuka? Pa nema. Ali čekaj, ali ostaješ u ovom fazonu ili si otišao? Ovo je više kao komerc, komerc stvar, tako da... Ali dobro, jako zvuči, vidjet ćeš. Možda malo više zvuči kao starija Kali nego sad. To je stara Kali, ne starija, nego stara. Ali opet je tu negde približan vibe sad. Vidjet ćemo. Ali mislim da se svidi ljudima. Kali, reci mi, šta je najveći izazov za današnjeg mladog muzičara? Pa zavisi od osobe do osobe. Meni konkretno, ništa neće natjerati da odustanem od ovog. Ne postoji takva stvar. Jer kao znam da sam rođena za ovaj posao i to je to. Ne interesuje me ovako ništa drugo. Kao volim da radim druge stvari sa strane, slikarstvo, ne znam, neki sport, ali ne zanima me prosto to. Koliko si pesama napravila za drugi? Radila sam pesmu u saradnji sa Rastom za Darubu Omaru. Ta pesma je izašla. I radili smo Geto Glamour. I uradili smo, to jest uradila sam, tu sam pesmu sama radila. Isto za Daru, ali ta pesma još nije izašla. I imamo ovako pesme koje kao potencijalno mogu da budu za određene izvođače, ali o tom potom. Nemam još nikakav info. A dobro, koliko si pesama ili bitova ili čega god melodija uradila da... Da ljudi kao ne znaju. Ne znaju. Recimo do 5 komada. Da li su bitovi, da li sam radila. Uglavnom sam najviše radila čak na pratećim vokalima. A šta si onda ti radila u Balkatonu? To je moje sljedeće pitanje. Koji je bio tvoj posao? Ti si tamo bila stalno zaposlena. Jesam. Šta je bio tvoj posao tamo? Pa mislim, bila sam najviše izvođač, radila sam najviše na sebi, na mom albumu, na mojim pesmama. Usputno sam radila kao sarađivala, to jest bila uključena u proces pravljenja pesama. Kao bitova i to. I najviše sam radila prateće vokale. Sad radila sam Nikoli, Nataši Bekvalac, Maj Berović, Dari i ostalim izvođačima. Tu sam baš dosta radila. Dakle, bila si Rastina miljenica. Kažem, namjerno bila jer više nisi u Balkatonu. Krenula si samostalnim putem. Tamo si mnogo radila, kao što si spomenula, na vokalima i slično u produkcionim poslovima, ali šta je to bilo zbog čega si se osjećala da si ispod radara, da si nevidljiva? Volela sam Balkaton i volela sam čitavu priču tamo sve, ali u jednom momentu sam prosto dobila odgovor ne i odlučila sam da je najbolje da krenem sama svojim putem i da radim sama. A jel te u jednom momentu taj odgovor ne razljutio, razbesneo ili osvestio? Osvestio. Mm-hmm. Definitivno me osvestio. Znači, nijednog trenutka nisi bila ljuta? Pa možda sam na početku samo kao bila ljuta malo, jer sam u tom momentu mislila da nešto sa mnom, pod navodnicima, nije u redu. Da tvoja muzika ne vredi možda? Da, mm-hmm. Da, moja muzika ne vredi time što sam i slabije i nastupe imala. Nekako mi je to onako malo, da se izrazim, spuštalo roletne u smislu. Nekako sve više i više se to gasilo.
ali opet nikad nisam izgubila želju da nastavim time da se bavim. Samo sam odlučila da se bavim sama tim stvarima, tako da eto, mislim da je to čak i najbolji potez bio tamo da krenem sama. Pa trebalo ti jednu godinu dana da se osvestiš. mnogo, da. Ali dobro, mislim, ja svakako sam i dalje ostala u ekstra odnosima sa svima tamo. Kad im treba nešto, tu sam i to je ostalo na tome. Tako da nije se stvorila nikakva kao zla krv ili nešto. Sve u kao ekstra odnosima smo ostali, ali ovako je najbolje. Definitivno. Ali bila si dosta mlada i sada si poprilično mlada i nekako, ko će poverovati mladoj dami da može i ume sve sama? Morala si da se boriš za sebe? Pa ko neće, ne mora. Pa ne znam, ko hoće, nek veruje, ko neće, ne mora. Da. Ali jesi li se susretala s tim nerazumevanjem da ti možeš mnogo više nego što ti neko daje priliku uopšte u životu? Da, apsolutno, to se dešava i dan danas da ljudi me prosto u pogrešan neki koš stavljaju i kao ne zaslužuješ to. U stvari zaslužujem onoliko koliko i radim, tako da... A koliko radiš? Mnogo. Mnogo radim i muzika me svaki sat, sekund i... to jest sat, minut i sekund inspiriše, tako da ja u toku dana ono, bezbroj puta imam inspiraciju za pesme. Različite. Dešava mi se čak i da sanjam pesme. I da se onda probudim u toku noći kao na glasovnu, ono, tj. Na voice recorder, na telefonu snijem i onda nastavim da spavam. Tako da non stop mi glava radi. Šta bi danas rekla za pesmu Tebe nema? Pa moram ti ispričati jednu zanimljivu priču što se tiče te pesme. Kako je uopšte nastala ta pesma? Kao, meni je tu najveća inspiracija jer sam ja tada bila u nekom EKV tripu i to me jedino interesovalo. Od muzike i baš sam bila, samo sam slušala njih i naravno kao i svaka ženska osoba sam našla lepo crush u basistu EKV-a, mislim nije kao sam se zaljubila, ali kao on mi najveće simpatije sam imala kao na njega. I onda sam nekako kao razmišljala da se prebacim u taj period kao da njemu pišem pesmu. To je sad inače fun fact što pričam ovo, jer to nikad nigde nisam ispričala. I onda sam zamislila kao da pišem njemu pesmu i onaj dečko što je u spotu kao treba da liči i da izgleda kao on. I to predstavlja u stvari eto tu pesmu. Ovo sad kao javno kažem i možda je malo čudno, ali eto, to je meni bila jako velika inspiracija. Sećam se isto tog snimanja u onoj sobi gde smo snimali. Taj čovjek koji nam je stan iznajmio je bio prijatelj sa Milanom Mladenovićem i onda sam ja baš želela da čujem sve kako, šta, gde, zašto. I šta ti je rekao? Što mi ne znamo? Da se sećaš? Sećaš li se ičega? Sećam se da mi je pričao da je baš bio onako jedna posebna osoba sa jednim posebnim razmišljanjem i da je bio pravi onako umetnik. I to mene tako zna baš dosta da inspiriše i da onako nekako mi naravno bude najveća inspiracija za pesme. Pa to je mnogo, taj čovjek što drži stan ima mnogo maca. I onda to bilo dosta mačaka po tom tepihu. Također sam i ja jedna od njih. Šta je problem? Zašto nema inspiracije u našim izvođačima? Meni lično smeta to što nekako, ok, što se tiče novih izvođača, falim harizma najviše. Da se konkretno uhvatim za nekog i da kažem, jao, ovaj mi se sviđa kao persona. A čekaj, da li pričaš o ličnosti ili pričaš o muzičkoj ličnosti u smislu da ti se sviđa kako promišlja muzički, kakva je to melodija, kakav je to tekst? Ili ti se samo ne sviđa? Nije dovoljno ekscentričan. Ja sam dosta sam izbirljiva. Mora da mi se svidi i personality i muzika. Mm-hmm. Tako da me je dosta baš teško da pronađem neko ko je takav. Ali evo, u posljednje vreme, ko mi je baš privukao pažnju je Mijač. Njena muzika mi se jako sviđa i ona kao osoba vidim baš po Instagramu, baš mi je onako umetnik. A mislim da je to devojka za koju mnogi ne znaju ni da peva tu pesmu koju su čuli, na primjer, na nekim radio stanicama. To je ona devojka koja... Dođi na tren, tu nije li dva, čisto koja te zna već godinama. To je ta stvar. Čuli ste je 100%, ali devojka je iz Hrvatske i nadam se da ćemo imati prilike da se družimo i da pričamo o njenoj muzici. Interesantno je da je ona očigledno bila muza nekim ljudima oko sebe pa su joj napravili zajedno s njom dobar album, ali interesantno mi je to zašto tebe pitam, zato što ti imaš pregled muzičke scene, nešto se tu desilo, prekinuti neki lanac, da li su
nove generacije dosta usredsređene na sebe, pa ne nalaze inspiraciju, misle da im nije potreba neki uzor. Da, da, da. Da li je to? Mislim da čak i jeste. Evo, konkretno što se tiče nje, opet se vratim na to, mnogo sam lično izbirljiva, ali sa njom bi jako vala duet da imam. Mm-hmm. Jer nekako strava muziku radi i to mi se jako sviđa. Melodije su jako dobre, tekstovi su brutalni. Volim tako kad već unapred znam da bi dobra pesma ispala tako s nekim izvođačem. Što se tiče drugih izvođača, kao fali im dosta inspiracije, jer nekako rade kao zdravo za gotovo. Ne treba mi ni dobar tekst, ne treba mi ni dobra melodija, ne treba mi ništa dobro. Maj, samo da izbacim pesmu. Samo da se ispuni forma u maju, da se izbaci pesma da bi bilo nastupa tokom leta. To, eto to. Nekako, pesme su, kao kad sad slušam, previše su hladne postale. U smislu, kao nije mi ništa zanimljivo kad slušam u pesmi. Da li postoji neka pesma sa tvojim kolegom, a da stoji u fioci? Pa radim na nekih par dueta, ali to ću da kažem u narednom periodu, ali će se ljudi oduševiti svakako. Dobro. A koga bi prizvala? Koga bi volela? A da ti trenutno ne deluje realno, da se neće desiti u narednih pola godine jer niste se ni kontaktirali ni bilo šta na tu temu, ali da bi volela da ga cimneš ili da je cimneš da se radi. Sad iskreno u planu imam ljude s kojima bih volela da radim, što su opet sve, sad malo da okrenem ploču, sa ženama bih volela jako da radim. Tu su Zera, tu je Mijač, tu je Edita, volela bi sa njima da radim, ali sad kad kao kažeš mi nerealno kao za pola godine, volela bi sa Devitom jako da radim pesmu. Mnogo onaj njegov album gotivim i mnogo mi se sviđa. Baš sam skoro bila rekla u jednom intervju kao da si album koji bi bila, kao koji je skoro izašao, ja sam rekla Plave krv. Uh-huh. Mnogo mi se sviđa taj album. Dobro, da li je moguće da ne postoji neko za tebe tako muzički potkovanu, neko ime koje datira još, ajde kažemo, iz prošle decenije? Pa dobro, s kim bi me ti spojila? Pa evo, naprimjer ti Aleksandra Prijević, je li to realno? Iako nije starija garda, ali to je kao ta malo muzika koja ne prati vaš. Ne bi bilo loše, bilo bi ekstra, ali sad kad razmišljam, možda bi se čak više muzički iskontao Stevan Tajrović. Uh-huh. Jer je više taj vibe, orijent bugarski, taj neki vibe. A Aleksandra Prijović je više kao narodna muzika, a time se lično ja ne bojim. Uh-huh. Ali bi bio cool baš duet. A sa muškim nekim izvođačem. S kim bi me ti spojila? Sa Kurtićem starijim. Može, što da ne. Mm-hmm. Bilo bi ekstra. Da, mislim da bi se vaše glasove baš uklopile. Ja isto mislim da. Pa probaj da ga zoveš. Zvaću. Đorđe se druži sa njim. Stvarno. Da. E, Đorđe mi je strava. Aha. Đorđe mi je strava, on mi je onako baš art. Mm-hmm. Kada smo govorile o tvom albumu, izdvojile smo još dve pesme, Crna magija. Dobro. A Crna magija, recimo, ti kažeš tebe nema mračnija. Crna magija je zapravo mračna. Zato što su ljudi tako i doživjeli, povezali su je više sa spotom, ali meni je lično tebe nema kao malo depresivnija nego Crna magija. Jer kao ova osoba više ne postoji, a Crna magija je neko ko je bacio magiju. Kao pesma se zapravo radi o odnosu gde vi ne znate zašto ste vi sa nekim partnerom, jer kao nerealno je da meni ova osoba radi loše stvari, a da sam ja i dalje s tom osobom. Mm-hmm. Zapravo sam ja sve svoje pesme pisala iz nekih svojih istinitih priča, uglavnom, znači nisu baš sve, ali konkretno za Crnu magiju veliki broj ljudi me kao pitao zašto se pesma zove Crna magija, kao zašto, i povezano je totalno sa pričom, a i htjela sam da izbacim neki naslov koji nema veze sa ostalim, što već neko kod nas nije izbacio. Jer realno mislim da sam da, prva koja je izbacila pesmu koja se zove Crna magija kod nas, e sad dalje već ne znam. I naravno, pesma s albuma koja je prošla najgledanije, najslušanije i kad je spot i kad je muzika u pitanju, jeste numera sa Rastom, Poslednji ples. Tako je. I taj spot je onako interesantan. Yes. I opet upućuje na neku smrt. Rasta i ja smo radili scenografiju za tu pesmu. Konkretno sam ja za sve svoje pesme zapravo radila scenografiju, pa s obzirom da sam radila tu pesmu konkretno sa njim, se i on naravno uključio, ali ne znam, nekako ta pesma i spot me konkretno podsjećaju na delo Tarantina, onako kao pliva se kroz spot, ali na kraju ono priča kao
šta se desilo upravo u spotu. Tako da taj spot je ispao tako, ali meni je baš zanimljivo bilo to kad smo snimali, jer nekako volim te plot twistove kad se desu na kraju. Koju bi pesmu poručila u kafani i za koju pesmu bi ostavila bakšiš? Ciganine sviraj sviraj od Silvane Armelović. Uh-huh. Tu noćas mi srce pati jer mnogo volim Silvanu. Njene pesme mnogo volim i moj Dilbera je od Safeta Isovića. Uh-huh. Te pesme mnogo volim. A koja je tvoja najveća supermoć? Moja najveća supermoć je što na primjer pesmu kad čujem mogu u glavi da razložim tačno kanale, u smislu čujem prateće sve. I kao čujem tačno boje koje su i čujem ono na prvu, to jest to je već apsolutni sluh, ali eto to je moja najveća supermoć. Uh-huh. Koji si instrument svirala? Violinu od 7. do 14. 15. godine. Uh-huh. Tako da sluh je ono izoštren baš. Uh-huh. Kad smo kod iskrenosti, kažeš da ti ne manjka pesma koja ide na Euroviziju. Kakva je? Moj favorit. Uh-huh. Mislim, svi su stvarno takmičari bili odlični na Beoviziji, ali mislim da je Teodora zaslužila. Pesmi za Euroviziju, neka neko napravi mimo, ovo insistiram. Što? Pa PZ, promenili su naziv. Aha, okej, okay. PZ. Ali mislim da je Teodora zaslužno pobedila. Upravo to što sam pričala, to nam fali, ta emocija nam fali u muzici. Ona je kroz pesmu Ramonda to prenela, iznela, s obzirom da je i sama radila tu pesmu, tako da i kad smo već kod toga mislim da nam više autora fali. Uh-huh. A jesi li čula neke njene kavere skoro? Jesi li čula kako zvuči kao da je snimljeno u studiju? Da, zvuči identično. Da. Ali to je kada pevač zna da peva. Uh-huh. Nije kao pevačica sam, pevač sam, ali ne znam, tri tona da obodem. Uh-huh. To je baš tuga. Tako da ona je stvarno, i ovako sam privatno sa njom dobra i baš mi je drago što je ona to. Koji je trenutno najveći hit od svih pesama? Dobra, ajde, ovu pesmu što smo spomenuli je Lila Ramonda i tvoju Amanet, nećemo da uzmemo u obzir, ali koja je po tvojom mišljenju najveći hit od trenutno aktualnih? Pa iskreno pevušim na papiri pesmu koju su izbacili Balkaton Gang. Sviđa mi se jer su i dalje ostali pri tom vibe-u, što i oni jesu taj vibe, ali mi se sviđa, ne izlazi mi iz glave iskreno ta pesma i tu pesmu. Bukvalno izašla sad pre 3-4 dana, eto ta pesma mi se sviđa. Nikolija dan je na album isto puca, zaboravila sam već. Mislim, gledam sad zato što konstantno pratim taj trending, pa onda već ono, kako spadaju mjesta i zaboravim. Ali eto, nju bi izabrala, Nikoliju, njene pesme. Kako to da nisi rekla, voljela bih duet sa Nikolijom? Eto, voljela bih duet sa Nikolijom. A ja sam uvijek za duete sa Strava izvođačima, stvarno. Baš bih voljela da imam dosta dueta sa velikim brojem ljudi sa scene. Sviđa mi se nenormalan lik, pogotovo što je sa Devicom. Ne znam, mnogo ga gotivim, mnogo volim njegovu muziku. Pa si imala prilike da komuniciraš sa njim? Ne, nisam, ali bih voljela u bliskoj budućnosti da uradimo nešto. To mi je baš onako želja. Tako da... Tako da Devito javi se. Javi se. Ali Nikolija, eto, ona mi je Strava. Kažu mnogi da je Biba izvođač koji je omiljeni. Dobro, ali on je drill. Uh-huh. Znači nikako drill. Pobegla bi skroz. Ja sam skroz pobegla od drilla i možda se nekad kao... A šta pričam? Mislim da se nikad neću vratiti na drill jer me ni ne zanima drill. To definitivno nisam ja. Druga stvar, ja nisam neki liričar, kao što može da se čuje po mom izgovoru. Ne znam brzo da pričam, ne znam brzo da repujem, trepujem, pevam, ne znam to da radim. Tako da, i što se tiče i melodijski, i što se tiče tekstualno, nikako to. To baš nije za mene. Kada su ugovori u pitanju, da li si imala priliku da neki razmatraš nakon Balkatona i zašto si i dalje u istom odgovoru ne ugovorima? Konkretno ne volim da se vezujem ni za koga i nekako ovako je mnogo bolje kad sam pod navodnicima sam svoj gazda. Trenutno ja radim distribuciju sa DistroKidom. Preko njih izbacujem svoje trake i imam naravno 100% toga što kao ugovore koje vam ljudi nude su uglavnom 80-20, ali naravno vama ide 20%. Znači ti si imala prilike da vidiš ugovor od 80-20 tebi ponuđen ili ne?
Imala sam prilike, ali sam čak imala prilike da, da bude ugovor i 80-20, da je moje 80. Opa. Ali nisam pristala na to. Zašto? Zato što je bolje 100 nego 80. Zato što je bolje 100 nego 80 i zato što konkretno, s obzirom da sam napravila tu pauzu i krenula sama, kroz par dana mi je bukvalno, ugovori su mi već bili ponuđeni kao ono amanet gori, super, ajde da radimo, ajde da radimo. Ali ja nisam htjela da se vezujem ni za koga jer prosto hoću, pa makar je bilo loše, makar je bio loš put, hoću da probam ovaj put. Mm-hmm. I kao odgovara mi upravo i što sam rekla, radije ću da, da zarađujem minimalac od, od pesama svojih nego da sam potpisana za nekog i da tu dobijem 20% koje je na kraju još manje nego taj minimalac. Mm-hmm. Tako da ne bi se vezivala ni za koga i mislim da, da ljudi treba da veruju u sebe najviše, da onaj naravno ko je zainteresovan da, da krene da se bavi samostalno ovim, da veruje u sebe i da može sve da postigne sam. Mm-hmm. Tako da ugovori su samo i napravljeni namjerom da se vi zeznete, tako da nemam lepo mišljenje o ugovorima. Amanet, emocija. Emocija u amanetu, pa meni je konkretno inspiracija za tu pesmu bila zamisao jedan ovaj dečko koji mi se, koji mi se sviđa i nekako vadila sam inspiraciju iz toga, sve što se dešavalo sa, sa, sa tim dečkom sam stavila u tu pesmu. Mm-hmm. I pa nekako, vi sad mozgajte. Kako? Vi pa sad, mozgajte, da. Ali svi ti detalji u pesmi, miris kože na Dior, taj dečko je nosio Dior u tom momentu i nekako sve te stvari koje su, sam doživjela sam stavila u tu pesmu i emociju sam prenala tako da nekako ja tu pesmu vidim onako kao devojčica kad se zaljubi onako jako i to je devojčica, devojka kad se zaljubi jako, tako da ta pesma je to. Pa gde to pogreši devojčica koja se zaljubi? Neko će pogrešno shvatiti kao neka maloletna osoba, tako da, eto to. Ali, ne znam. Da li postoji neki kontakt u tvom imeniku, slučajno ili namerno, kojem se više nikad ne bi javila na telefon? Da, apsolutno. Apsolutno. Ali, da, ali blokiran. Momci, da nisu bivši momci. Na to sam i mislila. Ne, bivši momci ni nemaju moj broj telefona. To. Obrisani su, a i blokirani su na starom. Na ovom novom nemaju. Ali ima osoba koje, vidiš, dobro si me podsjetila, treba da, da ih blokiram. Mislim, ove trenutno sad ima, da. Jesu li to neki ljudi iz tvog privatnog života ili ima ipak nekih iz muzičkog sveta? Ima ih iz muzičkog sveta. Ali ima ih iz privatnog, ali više, više, ovaj, više iz muzičkog sveta. Šta je savjet svima koji bi voljeli da su na tvom mestu? Savjet svima... da opet se vraćam na to da veruju u sebe, da budu to što jesu i da nikad ne budu naravno to što, ni, što, što nisu i da ih niko ne pravi po tuđem šablonu, već da budu to što jesu i da je sve zapravo stvarno ostvarivo ukoliko to jako žele da rade. Mm-hmm. Najčešći komentar koji dobijaš posle Amaneta? Izgoreo ti je trending na TikToku. I samo to? Pa kao nevjerovatno mi je zapravo stvarno, je, stvarno trending na TikToku, meni je dosadila pesma na TikToku. Znači konstantno mi izlazi drugim ljudima isto i kao koga god da sretnem kao e, kao trending na TikToku je ono strašan, kao bravo za to. Baš sam sabirala bukvalno neki dan, ima fazon 30.000 ljudi je snimilo na, na taj sound, što je neverovatno, stvarno prvi put mi se to dešava. Sad, ne znam da li zato što sam izbacila sound pre samog izdatka pesme ili zato što je pesma dobra ili šta je u pitanju, ne znam. Ali svakako, na primjer, to pre nisam radila. Crnu magiju kad, lupom kad sam radila nije moglo da se postavi na TikTok pre, jer smo imali takav ugovor koji to nije dozvoljavao. Tako da... To i naravno ljudi mi stvarno čestitaju na tome kao odličan comeback na, na scenu, bolje nisi, kao pesma kida, to je to, nastavi tako da, da radiš i to. Spomenula si Pariz, a osim Pariza hoće li biti još nešto tokom leta? Nadam se da hoće, mm-hmm. Jako bih voljela Music Week, mm-hmm. Mnogo bih to voljela, naravno opet mislim da je malo i kasno sad trenutno za to, ali bih na primjer to voljela, voljela bih Zrće. Mnogo. Volela bih da se podsjetim to, s obzirom da sam pre dve godine nastupala na Zrću. Bilo je u pitanju 100% gang i tu su bili stvarno sjajni izvođači koji su nastupali, tako da to bih volela da ponovim i naravno volela bih da krenem aktivno sa nastupima. To mi onako sad
sad to iskreno najviše jurim. Zašto Kali? Zato što je Kali boginja mraka, a ja sam i boginja, a i volim mrak. Kada bi sebi mogla sada da daš novo umetničko ime, da li bi bilo opet Kali ili neko drugo? Morala bi da se porazmislim oko toga, ali meni je svakako u samom startu, kad sam još i kretala da radim sa Balkatonom, prvo sam htjela da se zovem Kai. Ne znam zašto, to mi se mnogo svidjelo, jer kao pre su me ljudi zvali Kale, ali Kale je gospodar vremena Kale i mislim da bi to bilo baš pogrešno protumačeno. Tako da Rasta mi je predložio Kali. Htjeli smo da nešto opet bude u sklopu sa mojim imenom, jer kao ljudi su u neverici kad ja kažem se ja zovem Katarina. Mislim se ja zovem kao, ne znam, Anastasija, Tijana, nemam pojma. I kao, kako si ti Katarina? Kao, sasvim je logično Katarina i Kali. Jer kao, kako nije Kaća ili kao... Tako da Kali mi se sviđa i voljela bih da zadržim to ime do kraja, ono, dok god i postojim naravno, ali ne bih ga menjala za sad. Mm-hmm. Da. A ti si Kali, to si ti i samo stvaraj muziku, nemoj mnogo da razmišljaš i pevaj. Hoću što više i to ću da donesem sa novom muzikom koju spremam. Ako mi dozvoliš, evo ja ću ih uputiti na tvoj prvi album Bipolar i slobodno ću ovako da kažem da si ti jedna od retkih koji pevaju nevjerovatno. Hvala nevjerovatno ti puno. Pevaš, imaš nevjerovatne vokalne sposobnosti. I baš zato hvala, što bi rekla tvoja pesma, nosi sa sobom amanet, ovaj vokalni, ovaj hvala muzički. Tebi. Hvala tebi. Tako da čekam još pesama i nemoj da budeš perfekcionista kao mnogi sa scene. To će mi jednog dana ubiti stvar. Znači, perfekcionizam i sve mora da bude pod konac i ne znam, to me izluđuje stvarno. Ali mogu samo da najavim da će bude strava muzike koje ću da izbacim u budućnosti i baš hoću da se fokusiram na to da prenesem tu emociju na pesme i da se što više fokusiram na to da pevam. Znači da nije jedna te ista pesma i da nije jedna te ista, jedan te isti tekst i tako dalje i tako dalje. Hvala što ste bili uz nas. Slušamo se i gledamo sljedećeg puta. Kali, muzika, hvala. Hvala vama na pozivu.